E, još jedan gospodin koga smo našli na putu. Evo, šta vi, gospodine druže, tu radite? Evo, ovo je jedna šumska aktivnost, ovaj, nalazimo parčiće po šumi i sastavljamo. Aha, aha. Znači, to se razletelo u nekom slučaju i sad se sve to sastavlja. A tu su bre fini časovničarski radovi, u stvari. Šumarsko-časovničarski. Da. A tim veći uspeh, kako bi rekao, cijelo ove avanture. A? Ovo su sad, u stvari, Kučajske planine. Počinje kiša. Kučajske planine pod laganom kišicom. Što je okej za ovo doba godine. Namrčalo se ko u dupetu. Straža. Ko je danas na straži? E, još jedan gospodin koga smo našli na putu. Evo, šta vi, gospodine druže, tu radite? Evo, ovo je jedna šumska aktivnost, ovaj, nalazimo parčiće.